Ovan, lekcija smirenog plamena. Tvoje srce zna samo jedan pravac, napred. Rođen si da budeš iskra, da zapališ vatru, da pokreneš i one koji su zaboravili da koračaju. Ipak, tvoj duhovni zadatak nije da uvek juriš. On počinje onog trenutka kada naučiš da zastaneš, da udahneš, da pustiš da svet ide i bez tebe. Jer prava hrabrost nije u udarcu, nego u tišini posle njega. Tvoja vatra je sveta, ali ako ne naučiš da je nosiš, pretvorit će se u pepeo. Bog ti je dao snagu da stvaraš, a ne da se dokazuješ. I kad shvatiš da borba nije tvoj jedini oblik postojanja, tvoje ruke prestaju da stežu mač i uče da ga grle. Tada postaješ ono što jesi od samog početka, vođa svetlosti, a ne ratnik straha, jer tvoj put nije da pobeđuješ druge, već da osvojiš sebe. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao ovaj tekst o ovnu. Vaš astrolog i ja.